Ribarskom gazdinstvu Ečka isključena je struja zbog neizmjerenih dugovanja. Radnicima zaostaje isplata zarada, ali situacija nije bezizlazna. Unazad nekoliko dana se na različite načine snalazimo da održimo proizvodnju. Električna energija je isključena zbog neplaćenih računa, što inače nije prvi put u ovom periodu kada ribnjak ima drastično niske prihode, a drastično velike troškovi ulaganja u proizvodnju. Mi nikada nismo imali problema sa izmirenjem naših obaveza u vreme jesenjeg izlova, slava i pojačane tražnje za ribom. Normalno, preduzeli smo određene mere, već smo počeli da izmirujemo naše obaveze i za dan, dva ćemo normalno funkcionisati sa električnom energijom. Problemi postoje, ali preko agregata se održava proizvodnja i nije ugrožena rad firme. Napravljen je reprogram dugovanja kojim će biti rešena trenutna situacija. Riba se hrani, riba odlično napreduje, naši rezultati probnih izlova su odlični za ovo doba godine, što je garancija da ćemo sa prodajom ribe kada dođe sezona i prihodima koje tada ostvarimo izmiriti sve svoje obaveze kako prema EPS-u, tako i prema svim ostalim našim poveriocima i pre svega prema našim radnicima gde smo u određenom zaostatku, ali naši radnici su uvek pokazivali razumevanje za ovaj period godine kada znaju da je jako bitno hraniti ribu, kada je jako bitno obezbediti njeno zdravlje, što se kasnije pretvara u efekat novca kada dođe sezona izlova i prodaje. Riba u vodi sada vredi skoro 3,5 do 4 miliona evra računajući i mlađi. Hrane ima dovoljno, što je dovoljan znak da proizvodnja nije ugrožena. I pored toga što treba 3 godine da prođe kako bi šaran dostigao željenu težinu. Ečanski šaran je poznat po svom geografskom poreklu i kvalitetu. Gazdinstvo ima sertifikat o korišćenju žiga zdrava hrana zelena jabuka. Ipak, kultura u našem narodu je takva da ne jedemo ribu tokom cele godine. To je jedan od razloga zbog čega se ribarsko gazdinstvo Ečka našlo u privremenom problemu.